Ćao svima i dobrodošli opet na moj YouTube kanal. Moje ime je Katarina, a u današnjem videu ću da vam malo pričam o nekim stvarima koje sam pročitala na internetu tokom proteklih dana. Malo sam se bavila temom ricinusovog ulja, zapravo zašto je baš ricinusov ulje, a ne neko drugo, pogodno, odnosno dobro za rast same kose, obrvica, trepavica i slično. Da li sam stvarno rekla obrvica? Poslednjih nekoliko dana sam čitala na internetu, ali i više neke strane sajtove, na engleskom do duše, zato što naši svi nekako idu copy-paste, uglavnom su manje više slični članci gde svi govore o blagodetima ricinusovog ulja, što naravno nije sporno i to niko ne spori, ali eto, mene je zanimalo zašto baš ricinusovo ulje, tako da sam se bacila na to istraživanje, čitala sam razne studije, različite istraživanja, čak i neke intervjue pojedinih naučnika, doktora i slično koji su se, eto, bavili time ili se zapravo nisu bavili time. Zašto to kažem da se nisu bavili time? Da li stvarno ricinusovo ulje ima u sebi to što već treba da ima u sebi, što stvarno podstiče rast dlake, da li to stvarno radi ili je to neki placebo efekat, jer sam i to čitala. Na mom primjeru se pokazalo da stvarno radi posao, jer ja njega koristim godinama, naravno po potrebi. Bilo koje da sam kupila, stvarno mi je svako pomoglo, nisam mazala do duše na obrve i na trepavice, ali što se tiče kose, mnogo mi pomaže. Nauka nije baš na strani ricinusovog ulja, zato što ne postoje naučno potkrepljeni dokazi da ono stvarno pomaže rastu kose. To je s jedne strane i to apsolutno nije sporno, čak su mnogi naučnici to i rekli, ali takođe su kazali da nema veze što prosto sa naučne strane to nije dokazano, već prosto ako ljudima radi posao, neka ga koriste. Nekom pomaže, nekom ne i to stvarno jeste na kraju zaključak. Ima takođe i oni članaka koji apsolutno negiraju blagodeti ricinusovog ulja, da je to jedna velika zabluda, da takođe postoje i druga ulja, kao što je kokosov ulje i još ima tu još ulja, koje takođe hidriraju kosu, koji pomažu da ostane dlaka čvrsta, jaka ili prosto da negde nahrani samu kosu. Međutim, ono što zapravo ricinusovo ulje sadrži u sebi, imamo vitamin E kao jedan tako moćan antioksidant koji je uopšte dobro ne samo za kosu, već i uopšte za čitav naš organizam. Zatim imamo proteine koje ono sadrži. Vi znate da mnoge maske za kosu koje kupujemo ili uopšte koje se mogu naći u prodaji, odnosno većina tih maski, ili barem neke, sad ne sadrže sve, se i zovu proteinske maske, sadrže proteine jer one prosto hrane našu kosu. Ono što zapravo ricinusovo ulje radi jeste da zadržava vlagu u našoj kosi i ne da joj da prosto, kako bih rekla, izlazi napolje. Dakle, hidrira kosu i čuva lepo tu hidrataciju i dodatno je samim tim daje još na hidrataciji. Onda mi samom masažom tog ulja, kada ga nanosimo na skalp, odnosno na teme, podstičemo tu cirkulaciju i ono nekako lakše, brže može da prodre i da obavi posao svoj. I treća stvar, ali ne najmanje važna, jeste da sadrži određene masne kiseline koje su toliko zdrave za uopšte našu kosu i neosporno je, znam mnogo primera kojima je ricinusovo ulje pomoglo, takođe nekima i ne pomaže, nekima apsolutno ništa ne radi, neki ga ne vole zbog same svoje strukture, zato što se teško nanosi, lepljivo je, gusto, ali mislim da je negde okej da svi negde probamo, pa kome odgovara, kome ne, tako su rekli prosto i naučnici, ali eto, zanimljivo mi je bilo da nešto malo više pročitam o samom ricinusovom ulju.
A ja nekako, pošto inače imam čvrstu, jaku dlaku, kovađava mi je inače kosa po prirodi, meni bukvalno dlaka kao što crnkinje imaju i s obzirom da ricinusovo ulje vodi poreklo iz Afrike, Jamajčanke uopšte kakvu kosu imaju, vi ne znam, verovatno i sami znate, ja verujem da se njihovo ricinusovo ulje, dakle to pravo, sigurno razliku od ovo koje mi možemo da nađemo u Srbiji ili uopšte na Balkanu, sigurna sam, ali opet eto bolje išta nego ništa. I zanimljivo je kako se dobija to ricinusovo ulje. Sama biljka izgleda onako, ima zelene listove, malo podsjeća na koprivu po obliku i ima još taj cvet koji je kao crven. Može da bude vrlo i dekorativno onako, ja mislim da bi ga sigurno zasadila da mogu. I nastaje od tog zrna. Tako bi ja prevela, dakle, pošto sa engleskog kada prevodite, ako prevodite bukvalno, onda bi to bilo ricinusov grašak ili pasulj, ali to je zapravo zrno koje onda nekim presovanjem i tako dalje, nekim metodama u koje se ne razumem, dobija se onda to ulje i ono jeste specifično po samoj svojoj strukturi, tako da ja negde volim da ga nanosim na teme direktno i onda ostatak, dužinu kose ili ga pomešam sa kokosovim uljem i tako krajeve nahranim i koristim ga i videla sam da tako i preporučuju, odnosno da tako i piše na ovim nekim stranim sajtovima, a nisam recimo znala, tek sam nedavno to pročitala, ja sam tako i koristila, to je da se nanosi, dakle, pre pranja, jer mnogi tvrde da bi trebalo da se ulja nanose na barem poluvlažnu ili vlažnu kosu, kako eto ne bi dodatno izvlačili vlagu, ali evo recimo stručnjaci tvrde drugačije da može da se nanosi pre i posle. Najviše sam članaka našla da se nanosi pre, ja sam ga uvek koristila na suvu kosu i to bi bilo to. Eto, pišite mi dole da li vi koristite ricinusovo ulje, da li ste probali, da li vam pomaže ili uopšte koja ulja još koristite za negu kose, ako koristite. Toliko od mene za ovaj video, vidimo se u nekom od narednih. Veliki pozdrav, ćao!